Do kraja godine očekujemo još jedno izdanje vezano za arheologiju našeg kraja, tako da čekamo da do decembra izađe još jedna knjiga. Što se tiče od drugih aktivnosti, moram da napomenem da su naša dva projekta sa partnerima iz Bugarske prošla prvu fazu međugranične saradnje. Očekuju se rezultati maltene svakog dana, ja se nadam da do kraja godine i budu rezultati. Jedan projekat je sa partnerom Muzej Čiprovaca vezano oko Ćilima, drugi je sa Pernikom. Kažem, prva faza je prošla, to je taj formalni tehnički deo, to smo radili kako treba. Tako da očekujem da bar jedan, a iskreno se nadam da će i oba projekta da prođu. Ono što je isto, ponavlja se, ali sad je to je gotovo, stigli smo i do građevinske dozvole za objekat za izgradnju za kancelarije. To je u muzeju Ponešan, naime to već dosta ljudi znaju, nekoliko puta sam i ja na medijima to pričao da je problem sa smeštenjem, da su dve kancelarije muzeja u samoj zgradi muzeja, što je po meni nedopustivo. Da bi se rešio taj problem, potrebno je bilo uraditi projekat. Projekat je radio regionalni zavod za zaštitu spomenika kulture iz Niša. Dobili smo rešenje o građevinskoj dozvoli. E sad samo da nađemo i način kako da isfinansiramo, da li će preko projekta, da li će grad. Razgovori su u toku, ja mislim da ćemo da nađemo neko rešenje. Sigurno ćemo probati preko nekih projekata da dobijemo donacije, ako ne, ostaje na gradu da izdvoji ta sredstva. Sa tim rešenjem, odnosno sa izgradnjom tih kancelarija, rešio bi se problem u celosti smeštaja zaposlenih. Vrednost te zgrade je između 14,5 miliona dinara, tako da je to negde oko 120 hiljada evra. Nije mala cifra, ali nije nešto što ne može da se uradi. Teo bih, kad se tiče tih radova, da napomenem da je u pomoćnom objektu, koji nije spomenik od izuzetnog značaja, vršena rekonstrukcija krova, naime, taj objekat je bio maltene sklon, pad u krovi, prokišnjao. Kad smo skinuli krov, onda smo uradili skoro celu zgradu, rekonstruisali, tako da je zgrada sad privedena nameni, u njoj je već postoji jedna kancelarija i sve ono što je trebalo da se popravi, popravilo se, tako da maltene u ovom trenutku nemamo objekte koji su u kritičnom stanju.